To ja mislim da se ne može nikom to kazat dok ne doživi. Ni opisati, ovde. Ne može, ne može. Ja sam išao, nažalost, kad u nekog se desi slučaj, umre mati žena, dijete, ali ovo je drugo. Kad ti doživiš 70 godina Braka. braka. Moje etemo. Nije to malo. Nije to malo. Golubove. Ima ovo Bujruma. Hajde, izvolite. Ja sam Šadi, televizija Tata Brada. Edhem Beganović iz Poljica. Najstariji. Pa sad sam otprilike najstariji, ima jedan stariji od mene. Aha, ima, jel? Ima jedan. Jel Beganović? Nije Beganović, on je Aganović. E, pa to su možda i rekli Beganović, pa najstariji, od Beganovića. Od Beganovića jesam. I najjači. Ne znam po čemu. Tako rekoše. I kažu, najspremniji za razgovor. Za priču. Hajde. Hajde, ima Bujrum. Evo ja zatvorit. Ne naćam ovde zato što mi je žena umrla. Prije koliko? Prije mjesec dana. Moje saučešće. Hvala. Dobio sam informaciju. Ja. Dobio sam informaciju. I naćam dole kosina. Tu si u komšiluku, kod sina. Pa ja tu, evo, vidli ste gdje sam. Preko puta. Ja. Etheme moj. Ja. Halali što sam te to malo uznemirio sad. Nema šta. Friško je, ole? Friške rane. Pa sigurno. Friške rane. Friške. Smijem li ja tebe malo zapričat, pa da te malo, ono, što se kaže, vratim, da te malo smirim. Pa smiješ? Smijem te malo zapričati. Malo da ti skrene misli, što bi rekla. Pa ja bi volio, ali... Teško. Teško je to. Teško. To ja mislim da se ne može nikom to kazat dok ne doživi. Ni opisati, ovde. Ne može, ne može. Ja sam išao, nažalost, kad u nekog se desi slučaj, umre mati žena, dijete, ali ovo je drugo. Kad ti doživiš svoju neugodbu, lako ti nekom drugom, da, nažalost, da, i razgovarat ga, da, ali kad ti doživiš, to se ne može opisat. A Bože. Ja čudo sam ostao živ. Eteme moj. Kad sam se rastao sa ženom.
70 godina. Braka? Braka. Moje, etemem. Nije to malo. Nije to malo. Ima li njena fotografija? Ima, ja šta? Ima. Ne moraš sad. Ne moraš sad. Eteme moj. Ja. Nije mala stvar doživiti 70 godina života, kamo li 70 godina braka. Ja. Eteme moj, kada si rođen? 2. augusta 35. 1935. Pa ti si mi na pragu 90. Na pa pragu ja, si 89. godina. Mašala. Mašala, ja. Eteme moj. Jez, Boga mi. Kakvog si mi zdravlja? Pa dobro je. Što se tiče zdravlja, dobro je. Ne boli me ništa. Da se ne urekne. Ja. Spomenuo si sina, imaš li još djece? Imam ja 6 sinova. Svaka čast. Aferin. Imaš li kćerki? Nema. 6 djece, znači 6 sinova. 6 sinova, jedan je u Americi, tamo i živi, ima djecu, ženu, tamo i radi, a jedan je u Sarajevu. A ovdje su četverica. Tebe sam našao kod kojeg sina, jel najstariji? Nije, srednji. Srednji? Srednji, najstariji je u Americi. A najstariji je znači tamo? I radio i sad je u penziji. Doće u maju. Koliko je njemu godina? Pa on je 55. godište, znači 20 godina mlađi od mene. Da, znači gotov 70. 69, 70. mu je nastala od 10. januara sad. Moje, Edheme, moj, mi snimamo takve. Što? Pa mi snimamo, mi se ovako malo volimo našao, snimamo penzionere, one od 70 godina. Ja. A zato ovako kad pronađemo živog čovjeka, hvala Bogu, još pokretnog, pri zdravoj pameti. Yeah. Onda nam je pravo zadovoljstvo i popričati sa njim i saznati ovako nešto malo o životu nekada ovdje. Jesi ovdje rođen, u Poljicama? Ja u Poljicu sam rođen, a ovo su pustoline, zovu se pustoline. Ovaj zaseok, ovdje sam i rođen, ali išao sam svud. Nekoliko država sam obišao s kolima, vozio sam kola, 50 godina, sad ne vidim dobro na oči i ne vozim kola. Sad, a inače mogu bi voziti sad da vidim bolje. Aha, znači malo vid. Vid je popustio, onako sa zdravljem nije sam loše, dobro je. Aferim, aferim. Jesu Beganovići ovdje svi u komšiluku, u pustolinama? Pa imaju dvije vrste Beganovića. Ovi što je sad vas doveo, Šefik, i on je Beganović. Dobro. Ali on je, nije ništa nama Beganovićima od familije. A, druga loza. Druga je neka vrsta, zašto se zovu i oni Beganovići, ne znam. Dobro, dobro. Ja. A dugo ste ovdje? Dugo su Beganovići ovdje? Ovdje su Beganovići 1892. godište je moj otac. Njegov otac Mujo, to je moj djed koga ja nisam zapamtio. Dobro. On je isto rođen tu, blizu. Ovo sam ja kupio, ovaj Milać, ovdje i napravio kuću. Aha, aha. A rođen sam tam 100 metara preko ovog brežuljka. Dobro, dobro. Tu sam i rođen i tu sam odrastao. A pronašao sam te niže ovam u kod sina. A ovdje gdje si me pronašao, ja sam prvo, kad sam se oženio, zaposlio sam se u tehniki, u Vijencu. Onda mi se to nije svidlo, odšao sam u Banovića u rudnik. Radio u rudniku godinu dana. I onda sam odšao u vojsku, oslužio vojsku. Posle armije nije bilo posla nigdje. Kupio sam sebi testeru, ono što režem iz drvo. Aha. I
tim sam se bavio par godina i onda sam počeo raditi stolariju, samouk sam. Ozbiljno? Napravio sam jedan prozor komši, to se njemu svidio prozor, onda je drugi naredio, treći i četvrti, tako da sam ja morao otvoriti radnju i registrovati. Eno je i sad ta radnja. Na sinu. Na sinu, na unuku. Na unuku? Na unuku. Vidi mašala. Jez Boga mi. S koljena na koljeno. Na unuku. E to mi drago da čujem. I tu sam tu radnju otvorio, radio sam 50 godina stolarske poslove. Svud i u Srbiju sam u Stalać otpremio stolariju vozom iz Lukavca. Čak? Eto, dolazili su tu neki, prodavali su neke stvari iz Srbije i vidjeli kako ja radim i onda daj, naredili stolariju i ja sam otpremio sa vozom iz Lukavca za Stalać. Boga mi. Eto, možeš li se sjetiti kada si napravio taj prvi prozor? Kad sam počeo raditi. Ja, kada si taj napravio prvi prozor što se komšiji svidio? Možeš li se sjetiti kad si počeo to? Stolariju? Da. Pa mogu se ja sjetiti svakog dana. Ja sam došao iz vojske 58. godine u martu. A otišao sam u vojsku iz Rudnika. Radio sam u Banovićima u Rudniku. Već si počeo raditi, jel? Pa ja prije sam, vojske. Ja, prije vojske, ja sam radio godinu i pol u Rudniku. I otišao u vojsku, kad sam došao iz vojske, nema posla u Rudniku. Aha. Nije bilo posla više. I to je moguće, znači. Ja, onda sam kasnije čuo prima Rudnik. Čuo sam. Dobro, dobro. I ja sam ostavio testeru, onu rezuo sam niz drvo u Prokosovići tamo. I ošao sam u Banoviće. Kad sam došao pred onu direkciju, eno je i sad uliti ona direkcija. Banovića. Bilo je 200 ljudi tu pred direkcijom. Svi došli. Čuli posao taj. Čuli da prima 8 rudara rudnik. I ona izišao iz direkcije i rekao, vidio da ste tu, ne mere izabrati 8 ljudi od 200 ljudi i 300 tu i koliko je to došlo. Da, da. Nemojte džaba čekat, danas nećemo primat nikoga. I oni su se svi razišli, ja sam ostao sam. Kad su se svi razišli, ja sam unišao u direkciju i rekao dobar dan. Ja sam rekao, otišao u vojsku iz ovog rudnika ovdje. I došao sam, tražim ponovno posao. Da. Jesu se, kaže, razišli svi, rekao, jesu, nema nikog. Kako se zoveš? Edhem Beganović. Uze neku knjižurinu iz Ormana, odmah me nađe. Sve imaju podatke. Podaci da sam ja tu radio, kaže, evo tebi, kad si ti radio u Omazićima u Rudniku do vojske, evo ti ova cjedulja, idi, vidi jesi li zdrav, donesi ljekarsko, krv, sve, rengen, i ako budeš zdrav, bit ćeš primljen. I ja odmah doktoru. 7 dana sam izgubio, a radio sam privatno, rezuo sa testerom. Da, da, da. I dobio sam cjedulju, sposoban za rudara u jami. I tu u cjedulju, joj, drago meni. Neki komšije ovdje koji su radili nekad prije armije sa mnom, sad su oni pomrli. Joj, volio bi tu cjedulju, ne bi je dao za volove. Ja sam primljen, gotovo je. Gotovo. I ja idem u Rudnik od 3 sata, od 3 do 11. I ulazim, viču meni, vidjet ćeš sad kako. Ja sam radio godinu i pol. Da, imaš iskustvo. Ja. Ma ne mene, meni bi teško došao iz vojske, jaki bio, daj, ne znam kakav posao. E vidiš, pošao sam te pitat, je li moguće doći iz vojske, a ne biti zdrav? Ja. Bio sam potpuno zdrav. Nije se mogao otići i jedna, jel da je tek tako? Ne, kaki. Gdje si služio? U Sremskoj Mitrovici, pa sam onda došao prekomandu u Ćupriju.
Šta si bio po Vesu? Bio sam desetar, a izviđač da, sam bio, izviđač. I tako, U jamu? Ja, odem ja, zaposlio se i u jamu otri. Evo i sad one frleze u Čubriću, kad god prođem s kolima, vidim ja nju gdje sam se prozvao, taj jedan šikt. Aha. Od tri sata na posao, prozvaše sve. Ima li ko da nije prozvala, neko imam ja. Kako se zoveš? Erhem Beganović. Zapiši mi. Hajde na 31. neki broj. Joj, kad sam ja došao, to je vrućina, to je... Skidaj se sve, samo gaćice i šljem, i čizme. Sve goli su, sve to, to je vrućina, to se ne mre izdržati. Joj, izgubio sam 7 dana radnije dok sam se zaposlio, ali upu šikta sam donio odluku da neću više raditi. Ozbiljno. Boga mi. Znači promjer, jes bila promjera. Ali nisam čio sjedit, radio sam. Nema to, nije bilo za izdržati. A, znači velika promjena nego što je bilo prije. To je bila promjena. I izlazimo iz jame. Crni. Ma, goli smo mi bili, to je vrućina bila, pa ona prašina kako pada iz tog balega. Ja sam samo to strugo, pitam ja imao gdje vode da se operem. O, kaže, vidi gospodina, traži vode. Pa reko, a ja sam već ukasio da više neću raditi. Rekao, veći sam gospodin od tebe. A ono bio kopač, kvalifikovani, nisam ja znao, ne znam nikoga prvi šik. A men će jedan radnik, ono je kopač. Kaže on, men, da si ti, kaže, bolji ne bi ti došao gdje sam ja ovde. E, rekao, ako dođem i sutra, e, nijesam bolji od tebe ništa, ali ako ne dođem, znaj da sam od tebe vredniji. Jer sam ukastio, neću više raditi. I sutra prozivka opet o tri. A ja sam ponio čizme da ih razdužim. Proziva sad mene, proziva zadnjeg. Beganović jedem, rekao, bez mene! Oni u frlezi, oni svijest. Šta? Dođe on to mene, krpi, Čamil. Ime mu je taj poslovođa što je bio. Kasnije će mi biti prijatelj bolan. Ozbiljno. Oženio mi se sin od njegova brata. Jesi vidio? A nije bio ni rođen mi taj sin. Boga mi, Enver. Eto vidiš taj svijet. Što je sudbina nekoj svijet? I kad ja rekao bez mene dođe on do mene, Krpić Čamil. A Krpić Nezir mi je prijatelj. Da. Punac od mog sina. Ej, Bože. Et, sad. I dođe on do mene, pa šta je? Rekao, neću više da radim u ovom rudniku, ne sviđa mi se posao i gotovo. Dobro, hajde kao je vam poslovođe. Niđa ja poslovođe tamo. Šta je? Pa rekao, ne sviđa mi se posao, neću više da radim. Poče se on na me derat. Ne moraš, misliš ti, sjedit u rudniku. Rekao, ne mislim ja, ja sam radio godinu i pol prije armije, ali ovo nije više posao za ljude. Ovo ja ne znam šta je. Aj tamo upravniku. Ja uniđe u drugu kancelariju, upravnik, fin čovjek. Dobar dan, dobar dan. Šta je? Tako i tako. Ne sviđa mi se posao i napuštam. Jučer sam radio, o tri, danas neću. Pa što? Pa tam, pa vam, pa. Počeo je mene ubjeđivati. Kaže, vidio sam tvoj ugovor što se potpisao, a imao sam izuzetno lijep rukopis. Dugo sam gledao, kaže, onaj tvoj potpis. Ti si čovjek pismen. Pa rekao, nema od tog ništa kad ja neću više raditi, kaže, nemoj, poslušaj me. Poslušaj me, kaže, neš se kajat.
A već odišli ljudi o tri na posao. Hajde ti, kaže, radi, nećeš ti dugo raditi, ja ću tebe dati za poslovođu. Bićeš ti poslovođa. Ma i kaki neću ja da čujem to što men govori. Odbio si. Ja, opet on mene ubjeđuje, kajat ćeš se, vidjet ćeš. Ti si čovjek pismen, jesam vidio tvoj potpis, daću te u školu, bit ćeš poslovođa. E, rekao, znaš šta je, da ne bi razvlačili, bil mogu ja biti sad poslovođa. Kaj, ne mereš sad. E sad kad me dao za poslovođu, ja opet ne bi. E, kaže, nema šta onda pričati. Ti s njega razoružu. Ja, ajde sad, kaže, dole u direkciju, 4 kilometra iz Čubrića dole, cestom, upravniku, direktoru nekakvom. I ja odnesem neku cjedulju, šta ja znam, ta nosim, ja njemu, on pogleda. Jel'o ti samo šikt radio, rekao ja. Što? Rekao, ne sviđa mi se posao. A tamo, rekao, piše probni rad mjesec dana. Ako se meni ne sviđa, mogu da napustim kad hoću. Ako se vama ja ne sviđa, morate me očerat. Kad hoćete? Ja. Nemoj da bi više došao tražit posla u Banoviće. E, rekao, druže, direktore, da ti nešto kažem. Da buda skapu odgladi ako dođem tražit posao u Banovićima. Kaže, drago mi je što si tako iskren. I nijesam nikad više. Gotovo je, ode, pošto si uhvatio se. No, sam odšao. Ja sam njima rekao, testera, ona što se reže, građa, balvani, niz drvo. Ja sam rezao ozgor. Imam svoju testeru, imam rezače. To je, rekao, penzija prema evom poslu gdje sam ja radio jučer. Penzija, ja idem u penziju sad. Ja sam ostavio rezanje u Prokosovići, punca našao da čovjeka ne zajebem. Naredio sam rezanje, ajde, molim te ti, mjesto mene reži, ja odo u rudu. A da ja ujam, ja. I ja sam tako se to zaposlio i taj šikt odradio i obračunao je meni onaj 14. septembar. Joj, kaže, kako ću sad staviti od 14. do 14. septembra 58. Nije nikad imao takav slučaj, onaj sekretar da mi da obračuna, da naplatim taj jedan dan. Ja. 500 ja sam imao i kad režim, a 500 ja mi je nešto kao odbija, ništa ovo osiguranje, ovo, evo 500 ja. Imaš naplatiti. Taj jedan dan. Evo ti cjedlja, idi u direkciju, ne ti direktor potpiše. Pa rekao, ja sam direktorom se sad pozdravio i rekao da bude skapo odvladi ako dođem viš traži posla. Moram i kako bez direktora da ja to naplatim. Kaj ne mene. Moraš ići njemu na potpis. E rekao, ja neću. Odustajem od tog šikta. I nijesam čio. A samo me rekao, interesuju kuće, evo je sad pare otići, 500, ovo je šikt, lijep bio. Kaže, za individualnu izgradnju, nisam ni znao šta je individualna izgradnja. I dako ne piđu kud hoće, ja sam krenuo. U dobrotvorne svrhe. ja sam krenuo kući za testeru i ja sam onda rope nastavio to radit, ali zimi ne mere. Šta sad? Zimi se ne mere rezat, zima, studeno, opasno, gor na skelama bit. Počnem ja pravit prozore. Samouk. Nijesam niđi vidio, radio sam sa svojim tetkom. Bjelkan se zvao Mustafa Imširović. Zgradu u Čubriću gore. Sve što sam s njim uradio, ja sam to naučio. Kad sam došao kući, rekao sam ocu, ja što sam vidio, zgradu sam sa tetkom napravio, sad mogu zgradu napraviti ja sam.
Ma kaki, to se tek čini, daj mi građu, sad ću ja napraviti kuću. I napravio sam. U Boga mi. Boga mi jesam. I pokrio sve nadije vode kako sam s njim radio. I kad je moj taj tetak, Mustafa, sio praviti prozore, da mi je sad vidjet kako se pravi prozori. Da snimiš? Ja. Ja sam ostao da radim džaba. Rekao, tetak, ja ću raditi džaba. A on ima sina Mehmeda, hoće on da Mehmed bude stolar. Kaže on, ne mereš ti, ja sam rekao ženi da pravi ručak samo za nas dvojicu. I hajde kući, nema mi ručak, ne da jest. I nije mi dao ni da vidim kako se prozori prave. Nije mi dao rad džaba. Rekao, radit ću džaba, da mi je samo vidjet. Ja, ja. Kako se sklapa. A znao je on šta hoćeš, jel de? A on je znao, on je vidio da sam ja sve snimio. Ja sam došao kući i rekao ocu, ja sam naučio pravi zgradu, a prozor mi nije dao tetak. On kaže, meni otac, ma kakav ti, bolan, gdje ćeš ti naučiti to, daj građu. Eno, kaže, u Selištima imaju rastove, ja sam ošao sikiru, istesao rastove, izrezao i napravim kuću. Enako ko smo pravili gore u Čubriću. Bratu, napravim kuću džaba. I crijep kupio, pokrio, sve na podrum. Sakričane, čerte, one, sve sam ja to, kako sam vidio, tako sam imao neki razum. I sad, kad sam napravio kuću, ma rekao, hoću ja i prozore da napravim. Odjeljam štokove i napravim i prozor. Nisam nigdje vidio. Kad sam ja napravio taj prozor, kad je ovdje u selu svijet vidio, joj, de imen napodrum, de imen prozor. Ja sam toliko bio angažovan. Nisi znao kućer s poslom? Nisam mogao uraditi, to moram ja sad otvoriti radnju. Nisam a ovdje struje nije bilo. Ozbiljno. Nije bilo struje ovdje, bilo je gore. Poljica, u kavama ja. Gore, ja, gore gdje mi je brat Mujaga bio. Kod trafova blizu. Dobro, dobro. E, gore je bila struja. Ja zamolim Mujagu da ja sve napravim radnju tude, gdje ima struja, i napravim ja radnju od drveta iz zgradu, znao sam napraviti, pokrijem lepenkom, dol nije se mogao ploče udariti, zemlju nabio, i počnem tu raditi stolariju, prozore i vrata. Dođoše iz opštine, pa kaže, ti ne mreš ti, kaže, registrovat radnje, a moraš, ne mreš raditi na crno. Moraš Spešija, znači. Ispit polagat. A... O, jebo, ti ispit. Gdje ću ja polagat ispit, nisam ništa učio, samo znam radit. Kaže, upuraš ima zadruga nekada, polažeš ispit, ako položiš, moraš otvorit radnju. I ja upuraš tamo i položim ja ispit. Ima pitanja. Prvo pitanje me pitao, onaj glavni iz Tuzle došao neki, šta ja znam koji. Koliko ima kubni metar kubnih milimetara? Rekao, milijarda. Kako si kao izračunao? Rekao, 1000 puta 1000 puta 1000. Dobro. Napravio sam ja tu jedna dvoja vrata, sklopio u Puračiću i on je meni dao diplomu. Da sam osposobljen za stolara, voditi samostalnu radnju. Ja sam napravio gore gdje je bila struja kod brata, šupu sebi napravio, pokrio lepenkom, počeo raditi stolariju. Ovdje nije bilo struje tada. 65. sam otvorio radnju. Znači 60 godina će sad i tom poslu. Ja. Tradicija. Ja. I 64 godine. I kako sam ja počeo to raditi, to je svijet navalio iz Bokavića, iz Proksavića.
uzmem ja mašinu, sad ne mere se rad ručno, uzmem mašinu neku, pozajmio sam pare od brata, prodao on volove, kaže, de ti mene primi u posao, i evo ti jeve pare u zajam, 300.000. I ja njega primim, nije on znao raditi ništa. Kupim ja mašinu i ubacim u tu. To je bilo senzacija u to vrijeme, 65. stolarska radnja u Poljicu. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.